Sveti Serafim Saroski, o očajanju. Kao što se Gospod stara za naše spasenje, tako se i čovjeku ubica djavo pašti da čovjeka dovede do očajanja. Očajanje se po učenju svetog Jovana Lestvičnika rađa ili od svesti o mnoštvu grehova, od očajanja savesti i nesnosne tuge, pri kojoj se duša pokrivena mnoštvom rana zbog neizdržljivog bola pogružava u dubinu očajanja ili od gordosti i nadmenosti kad se neko smatra nedostojnim greha u koji je pao. Očajanje prvog oblika čoveka vuče u sve poroke bez razlike, a pri očajanju druge vrste čovek se još drži svog podviga, što po rečima Jovana Lestvičnika ne odgovara razumu. Prvo se leči uzdržanjem i dobrom nadom, a drugo smirenjem i neosuđivanjem bližnjeg. Uzvišena i krepka duša ne očajava pri nesrećama, ma kakve bile. Juda izdajnik je bio malodušan i neiskusan u borbi, zbog čega ga je neprijatelj, videći njegovo očajanje, napao i prinudio da se udavi. Petar, međutim, kao tvrd kamen i kao iskusan u borbi, nije pao u očajanje, niti je izgubio duh prilikom pada u veliki greh, nego je prolio gorke suze iz vrelog srca. Videći ih, neprijatelj je, zbog toga što mu se činilo da mu oganj opaljuje oči, pobegao daleko. Prema tome, bratio, uči prepodobni Antioh, nemojmo se pokoravati očajanju kada nas bude napalo, nego se krepimo i ograđujemo svetlošću vere, te sa velikom hrabrošću recimo lukavom duhu: šta mi imamo sa tobom, tuđi Bog, begunče sa neba i lukavi slugo? Ti ne smeš ništa da nam učiniš. Hristos, Sin Božiji, ima vlast i nad nama i nad svima. Njemu smo sagrešili, on će nas i opravdati. A ti, pogubni, idi od nas, osnaženi njegovim časnim krstom, mi satiremo tvoju zmijsku glavu.